Jermin pastir o pravilnom držanju posta. Dok sam postio i sedeo na jednoj planini i zahvaljivao Gospodu za sve što je učinio za mene, primetio sam da pastir sedi pored mene. Pitao me je, zašto si tako rano došao ovde? Odgovorio sam, zato gospodine što moram da izvršim svoju dužnost. Pitao me je, koja je tvoja dužnost? A ja sam odgovorio, postim gospodine. On je dalje pitao, ali na koji način vi postite? Odgovorio sam, postim po običaju gospodine. On je rekao, ljudi, vi ne znate kako da postite za Boga i ovaj beskoristan post koji postite za njega nije post. Pitao sam, zašto govoriš tako gospodine? Rekao je, govorim tako zato što nije post to što vi mislite da čuvate, nego ću vas ja naučiti postu koji je prihvatljiv i potpun pred gospodom. Rekao sam, da gospodine, usreći ćeš me ako mi pokažeš kakav je post prihvatljiv Bogu. Rekao mi je, slušaj, Bog ne želi ovakav način uzaludnog posta, jer kad na ovaj način postite Bogu, ne radite ništa pravedno. Bolje da postite Bogu na sljedeći način. Ne činite zlo u svom životu, nego služite kao gospodnje sluge sa čistim srcem, držeći njegove zapovesti i sljedeći njegove naredbe. Neka se zla želja ne pojavi u vašem srcu. Imajte poverenje u Boga, jer ako činite ove stvari i bojite se njega i sami se uzdržavate od svih zlih dela, živjet ćete u Bogu. Ako činite ovo, ispunit ćete post koji je veliki i prihvatljiv Bogu. Slušaj ovu priču koju ću ti sad ispričati, jer je u vezi posta. Bio je neki čovjek koji je posjedovao polje i mnogo robova i u delu polja je zasadio vinograd. I izabrao je izvesnog slugu koji je bio najpouzdaniji i koji mu je bio najviše po volji. Kada je trebalo da krene na put, pozvao je tog slugu i rekao mu, uzmi ovaj vinograd koji sam zasadio i podigni ogradu oko njega pre nego što se ja vratim i nemoj ništa drugo činiti u vinogradu. Uradi ono što sam ti zapovedio i oslobodit ću te. I gospodar je otišao na putovanje. Kada je otišao, sluga je podigao ogradu oko vinograda. Kada je završio ogradu, video je da je vinograd pun korova. I tako je razmišljao u sebi. Završio sam šta mi je gospodar zapovedio, tako da ću sada okopati ovaj vinograd. Kada bude okopan, bit će mnogo lepši i bez korova davat će više ploda, pošto ga korov neće gušiti. I tako je okopao vinograd i uklonio sav korov koji je bio u njemu. I taj vinograd je postao lepši i više je napredovao, pošto nije bilo korova koji bi ga gušio. Posle nekog vremena, gospodar polja i sluge se vratio i došao u vinograd. Kada je video da je vinograd lepo ograđen, a još lepše okopan i da je sav korov uklonjen i da je loza uznapredovala, bio je prezadovoljan onime što je sluga učinio. Zato je pozvao svog voljenog sina, koji je trebalo da bude njegov naslednik, i pozvao je njegove prijatelje, koji su mu bili savjetnici, pa im je rekao sve što je zapovedio svome slugi, kao i sve što je našao da je ispunjeno. I oni su čestitali slugi zbog toga što ga je gospodar pohvalio. Gospodar im je rekao, obećao sam ovom slugi da ću ga osloboditi ako učini ono što sam mu zapovedio. I on je uradio ono što sam mu zapovedio, ali i još posla u mom vinogradu pored toga. Veoma mi je ugodio. Kao nadoknadu za ono što je uradio, želim da ga učinim sunaslednikom sa mojim sinom. Jer kad je pomislio na dobro delo, on nije mirovao, nego ga je izvršio. Gospodarev sin je pozdravio ideju da sluga postane njegov sunaslednik. Posle nekoliko dana, gospodar kuće je organizovao večeru i sa svog stola poslao je mnogo hrane svome slugi. Kada je sluga primio hranu koju mu je poslao gospodar, on je uzeo koliko mu je bilo potrebno, a ostalo je podelio drugim slugama.
Ostale sluge su sa zadovoljstvom primile hranu i također su počeli da se mole za njega, da dobije još veću blagonaklonost gospodara, zato što je bio tako dobar prema njima. Gospodar je čuo sve šta se dogodilo i ponovo je bio izuzetno zadovoljan zbog onoga što je sluga učinio. Tako je još jednom sazvao svoje prijatelje i svog sina i izvestio ih šta je sluga uradio sa hranom koju je primio. I oni su još srdačnije pozdravili njegovu nameru da slugu postavi za savladara svom sinu. Kada je pastir završio, rekao sam mu: "Gospodine, ja ne znam šta ove priče znače i ne mogu ih razumeti ukoliko mi ih ti ne objasniš." On je odgovorio: "Sve ću ti objasniti i otkriću ti značenje svega što sam ti rekao. Čuvaj ono što Gospod zapoveda i bit ćeš mu prihvatljiv i bit ćeš upisan među one koji drže njegove zapovesti. Ali ako učiniš bilo šta dobro preko onoga što Bog zapoveda, bit ćeš još više proslavljen i zadobit ćeš još uzvišenije poštovanje pred Bogom nego što je trebalo da zadobiješ. Ako dakle učiniš ono što Bog zapoveda i izvršiš uz to još onoga što je korisno, bit ćeš ispunjen radošću, ako to budeš ispunjavao po mojoj zapovesti." Rekao sam mu: "Gospodine, čuvat ću sve što mi zapovediš, jer znam da si sa mnom." On je rekao: "Biću sa tobom zato što toliko želiš da činiš dobro i bit ću sa svakime ko jednako želi to isto. Ovaj post koji se sastoji od čuvanja gospodnjih zapovesti je veoma dobar. I tako čuvaj post. Pre svega, čuvaj se svake zle reči i želje i očisti srce od svih uzaludnih dela ovoga vremena. Ako čuvaš te stvari, ovaj post će biti potpun. I čini sljedeće. Kada ispuniš sve stvari koje su bile zapisane, nemoj jesti ništa osim hleba i vode onog dana kada postiš. Zatim izračunaj cenu hrane koju je trebalo da pojedeš tog dana i taj iznos daj udovici ili siročetu ili nekome kome je potrebno. Budi skroman na ovaj način da bi onaj ko primi nešto zbog tvoje skromnosti mogao ispuniti svoju dušu i moliti se Gospodu za tebe. Ako dakle ispuniš post na ovaj način, kao što sam ti zapovedio, tvoja žrtva će biti prihvatljiva pred Bogom i post će biti zabeležen. Služba učinjena na ovaj način će biti dobra i raspoložit će Gospoda i bit će prijatna Gospodu. Ovako bi trebalo da držiš ove stvari, kao i tvoja deca i tvoje čitavo domaćinstvo. Kad radiš ovako, bit ćeš blagosloven. Svako ko čuje ove stvari i drži ih, bit će blagosloven i oni će od Gospoda primiti šta god budu zatražili." Usrdno sam ga molio da mi objasni priču o polju, gospodaru, vinogradu, slugi koji je podigao ogradu oko vinograda, da mi objasni stubove za ogradu, korov koji je uklonjen iz vinograda, sina i prijatelje koji su bili savjetnici. Pošto ja razumem da su sve ove stvari u priči imale smisao, on mi je odgovorio: "Krajnje si drzak u svojim zahtevima. Nije trebalo da postavljaš pitanja, jer ako bilo šta treba da ti bude objašnjeno, bit će ti objašnjeno." Rekao sam mu: "Gospodine, nema svrhe da mi pokazuješ nešto, a da to ne objasniš, kad ja ne znam šta je to. Ako mi pričaš priče ne objašnjavajući ih, nema svrhe da ih slušam." Opet mi je rekao: "Koje god sluga Božiji i ima Gospoda u svom srcu, moli ga za razumevanje i dobija ga. I on tumači svaku priču i reči koje je Gospod izgovorio u pričama budu mu obznanjene. Ali svi oni koji su slabi i lenji u molitvi oklevaju da zatraže bilo šta od Gospoda. Gospod je veoma sažaljiv i bez oklevanja daje svakome koga zamoli. Ali ti si ovlašćen od veličanstvenog anđela i od njega si primio ovaj zahtev. Pošto nisi lenj, zašto ne zatražiš razumevanje od Gospoda
i dobiješ ga neposredno od njega. Rekao sam mu, gospodine, pošto si ti sa mnom, tebe treba da pitam i zatražim od tebe, jer ti mi pokazuješ sve i pričaš sa mnom. Da sam video i čuo ove stvari bez tebe, zamolio bih gospoda da mi ih objasni. Odgovorio je, upravo sam ti rekao da si lukav i drzak zato što tražiš tumačenje priča, ali pošto si tako uporan, objasniću ti priču o polju i svemu što sleduje, da bi ti mogao ove priče svima razglasiti. Slušaj sad i shvati ove stvari. Polje je ovaj svet i gospodar polja je onaj koji je stvorio sve stvari i upotpunio ih i osposobio. Sin je Sveti Duh, a sluga je Sin Božiji. Vinova loza su ovi ljudi koje je zasadio. Stubovi za ogradu su gospodnji sveti anđeli koji okružuju njegov narod. Korov koji je bio uklonjen iz vinograda su bezakonita dela sluga Božijih. Hrana koja je poslata slugi sa večere su zapovesti koje je Bog dao svom narodu kroz svog sina. Prijatelji i savjetnici su sveti anđeli koji su prvi stvoreni, a odsustvo gospodara je vreme koje je preostalo do njegovog povratka. Rekao sam mu, gospodine, sve ove stvari su velike, divne i veličanstvene. Kako sam ih mogao razumeti? Također, niko ih drugi ne bi mogao razumeti, čak i da je krajnje pronicljiv. Ipak, gospodine, rekao sam, objasni mi ono što ću te pitati. Reci šta želiš, rekao je. Zašto je, gospodine, pitao sam, u ovoj priči Sin Božiji prikazan kao sluga? Rekao je, slušaj, Sin Božiji nije prikazan kao sluga, nego kao onaj koji ima veliki autoritet i vlast i moć. Odgovorio sam, gospodine, ne vidim na koji način. On je rekao, zato što je Bog zasadio vinograd, to jest stvorio je ljude i predao ih svom sinu. I sin je postavio anđele nad njima da štite svakoga ponaosob. I on je očistio njihove grehe kroz veliki podvig, osnaživši ih svojim mnogim podvizima. Jer vinova loza se ne može okopati bez napora i muke. I tako, kad je očistio grehe ljudi, pokazao im je puteve života, predavši im zakon koji je primio od svog oca. Vidiš li onda da je on gospod ljudima koji je primio svu vlast od svog oca? Ali slušaj šta znači to da je gospodar uzeo svog sina zajedno sa veličanstvenim anđelima kao savjetnika u vezi sluginog nasljeđa. To znači da je Bog učinio da Sveti Duh prebiva u telu u kojem je želeo, iako je postojao pre svih i stvorio je sve. Ovo telo, dakle, u kojem je Sveti Duh boravio, dobro je služilo kao sluga duha, jer se rukovodilo pobožnošću i čistotom i ni najmanje nije oskrnavilo Svetoga Duha. Pošto je živelo u dobru i čistoti, u svemu sarađujući sa Duhom Svetim i pošto je sve što je činilo, ono činilo sa Duhom Svetim, ono se ponašalo junački, hrabro i postojano. I zbog svega ovoga, Bog ga je izabrao da bude saradnik Svetom Duhu. Jer ponašanje tela je bilo prijatno Bogu zato što se nije uprljalo na zemlji dok je nosilo Duha Svetoga. Zato je on uzeo svog sina i veličanstvene anđele kao svoje savjetnike da bi ovo telo, koje je besprekorno služilo kao sluga Duha Svetoga, moglo imati svoje boravište i da ne bi izgubilo nagradu koja sleduje zato što je služilo kao sluga. Svako telo u kome je Duh Sveti prebivao i koje se dokazalo kao sveto i čisto, primit će nagradu. Sada imaš objašnjenje ove priče. Rekao sam, veoma sam srećan što sam čuo ovo tumačenje, gospodine. On je odgovorio, a sad slušaj, čuvaj svoje telo
i drži ga čistim i neuprljanim, da bi duh koji prebiva u njemu mogao dati dobro svedočanstvo i da bi ti telo moglo postati čestito. Pobrini se da se nikad u tvom telu ne pojavi pokvarena misao i nikad ga nemoj zloupotrebljavati na loš način. Ako uprljaš svoje telo, uprljaćeš također i Duha Svetoga. I ako uprljaš svoje telo, nećeš živeti. Rekao sam, ali gospodine, ako bilo ko ranije ovo nije znao, pre nego što je čuo ove reči i uprljao je svoje telo, kako će biti spasen? On je odgovorio, samo Bog može izlečiti one koji ranije nisu znali, jer sva vlast je njegova. Ali čuvaj ove stvari za sada i Gospod koji je vrlo sažaljiv obezbedit će isceljenje zbog tih stvari ako ovde na kraju ne uprljaš ni svoje telo ni svoj duh. Ovo dvoje idu zajedno i jedno se ne može oskrnaviti bez drugog. Stoga čuvaj i jedno i drugo čistim i živećeš Bogu. Kraj pete priče koju je pastir pričao svetom apostolu Jermiji.